Tu se kopa nešto. Aha, tu se kreće. Dobro jutro. Zdravo. Ja sam Vlado Šegrabić. Da. Vidim da i ove kabinete, učionice krećete. Plan je da do 1. septembra dobro. Imamo znači, u Prizrenju 4 prostorije i na Spratu 4 prostorije koje se proširuju na račun terase. Tu smo u fazi gletovanja, krećenja. Jeste ovo proširili već ili... Ovde je bilo zid. Dotle je bilo? Dotle su bile, a ovo je sve bilo terasa. Bravo. Bravo. Ista priča je i u ovom i tu, da. Ja sam sa direktorkom ranije prošao sve, ne znam da li ste videli. Tako je, bilo je tako. Znači, ovde se sad dobio, Boga mi... Dobio se prostor. Da. Ovako ćete raditi svuda gde su bile terase. Svuda, znači u prizemlju imamo 4 i na Spratu 4. Već si okrećili ovo? Nije krećeno. Dobro, to kako se zove to prvo? Gletovano je. Znači gletovano. Imamo još da okrećimo, laminat da postavimo. I čišćenje. Izlazite odavde. Tako. Bravo. Ovako je i ta, i takvih imali još. Da. Četiri prizemlje, da. 4 sprat. Znači, svaka čast. 8 prostorije. Dobro. Ona je rekla da je ovo kao primarno, da bi primarno mogla... Primarno je to. To. Zamena stolarije svuda. Imamo samo još 4 otvore da stavimo. Dobro. Znači, završavamo za jedan dan da. Stolariju sve. I... Zamena stolarije... To je sve zamenjeno. To, da, to je, podrazumevate ovo. To. Je li tako, dobro je? Oko 70 otvora. Da. Ovo, ajmo sa one strane. To je sve zamenjeno. Da mi objasnite ovo samo. Evo ovde su još... Da. Još dve učionice koje se proširuju. I ovde isto, je li tako? Ovde je isto, pričam. Slično. Mnogo se, dobro. Zdravo, momci, srećan rad. Hvala, Luera. Ista priča. Proširujemo fazi gletovanja. Dobro. Krećenje laminati. Pozdrav. Ćao. I doviđenja. Tako je. Da bi deca došlo. Da bi deca došlo, to moramo da se... 1. septembra, to je najvažnije. To će biti za par dana. Ovde? Tu samo zamena stolarije. Dobro. To je sve rešeno. Ajmo ovo da... Evo atriuma. Ovaj atrium. Taj atrium. Ajde to mi malo kao nešto pokažete, pošto ja ne razumem ništa. Prvo, ovako na licu mesta da vidite. Imamo 5 olučne vertikale. Oluci. Dobro. Gde se voda slivala, prvo bitno stanje, sve u atriju. Aha. Sve u atriju. Sad je ideja... Koji to naučnik smislio tako? Ne znam. Mislim da prvobitno nije bilo tako da su ovo dograđeni delovi, da nije bilo 5 vertikala, da bilo 2. Okay. A ideja projektanta je da svu tu vodu aha. kanalizacijom sprovedemo u bravo. Šahtu tamo van objekta. Dobro. To će biti danas, sutra, rešeno, završeno. Ovo su te vode... To su kanalizacijone cevi. Ovde smo imali, možete unutra da dođete, možete i ovamo, odavno. Ajde, važi. Najveći zakon, odnosno najveći problem. Mogu, još uvek mogu. Potrebno. Dobar dan, šefe. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. Hvala, ovde, ako možete samo da... Veliki poraz. Ovde smo morali ispod objekta da prođemo sa kanalizacijom, pa smo to bušili ispod objekta. Da. Da prođemo tamo, da odvedemo svu vodu. Da, nisi imali način drugi. Da, to što vidim tamo što je kopano. To je to. Dobro. Tu sad idu olučnjaci i kaži ga svu vodu sa krovova... Da. Kišnicu. Kišnicu šaljemo... Odlično. Šaljemo van. I time je bezbedno da se ovo ne kvasi. Tako. Da. Jedino ovde u ovom delu što padne... Pa dobro, ali to je zamišljeno tako. U sredini je travnjak. Moje da ne bi bilo što to da bude stakleno pa da se pomera... E pa to sad već... zimi. Ali ajde. Znači, ovde je kanalizacija da se namontira, dobro. Onda ide u krugu behaton, ređa se sve, staza se pravi aha. od behaton ploče. Dobro. U krugu, ovde na ovom delu ide nastrešnica. Dobro, da. Jer klinci bi ovde bi ušli na ovom. Da. Ovde bi išli tu po behaton. A nastrešnica? Nastrešnica je od krovni pokrivač je Lexan. A hoće li da ima onaj odvod? Oće da. I on se uvodi u, tako. U kanalizaciju. Vidite da nešto razumem. Tako je, na dva mesta se uvodi isto u kanalizaciju i ide van. A ovde u sredini? U sredini je planirano da bude travnjak.
Travnjak. Zelenilo, da. Dobro. I tu deca jel mogu da se igraju? Pa mogu, travnjak je, imaju tramboline, imaju... A to će sve da bude to tu. To je bilo ovde nekako. Bravo, da. Tu će oni da se igraju. Dobro. I posle imamo fasadu da sredimo. Danas je 4. august. Tako. Mislite da ćete stići sve? Bože zdravlje. Bože zdravlje. Jer sad ćemo za par dana kad završimo ovo da se fokusiramo svi Dobro. Na...